Dragi moji vatreni, moji ovnovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo ovnovi, koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već, ovnovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga ovna koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem, za partnera ovna, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Da mi to znate, a sad da se bacimo na posao i da vidimo šta to ovnovi mogu da očekuju ovih dana, sljedeće nedelje. Da pogledamo. Ajmo nešto predivno, prelepo i pozitivno za vas. Jel se slažete? Kako je Jupiterko? Jel radi svoj posao već? Jel se dešavaju neke lepe stvari? I evo ga. Evo ga. Mađioničara imamo ovdje. Jeste to vi meni mađioničari? Znate ono, što god da započnem sve, dotaknem se, znači sve pretvaram u zlato. Jeste u toj energiji? Evo upravo, znači vidite što sam vas pitala, kako je Jupiterko? Molim vas, kakve god imate planove, ciljeve, snove, želje, samo hrabro napred, ok? Potrudite se maksimalno, znači i uspeh je vaš, da znate. Imate sve što vam je potrebno sa ovim mađioničarom, sve što vam je potrebno, znači da dostignete taj cilj, šta god to da je. Da li je to vezano za ljubav, da li je to vezano za posao, neki drugi odnos ili situaciju. Znači, ne mora da bude samo ljubavno čitanje, ovo da mi znate. Ali za sve vas je ista poruka, ovnovi, šta god da planirate, molim vas, znači imajte veru u sebe, u univerzum, i imajte veru, znači da, kao što sam rekla, u sebe, da možete da uspete, pošto možete, ok, sa mađioničarom, imate sve, kao što sam rekla, što vam je potrebno za uspeh, ali potrudite se, molim vas, ok, dajte, znači uradite svoj deo posla, potrudite se i neće vam biti žao. Ovo je odlično, ovo je nešto, znači definitivno šta ste možda trenutno, šta ste manifestirali već jedno vrijeme, ili možda sada manifestirate. Ovo je, znači, odlično. Možda imate posla sa blizancem, isto tako. Ili imate vi u natalu podznak mjesec ili Venera, znači u blizancu za neke od vas. O, car, to ste vi, ha? Imamo, znači, i tu situaciju. Možda imate posla sa nekim drugim ovnom ili bikom, isto tako. A isto tako, ovnovi, neko ko vam je okrenuo leđa, neko ko je jako tvrdoglav, arogantan, pun sebe, nadmen, izvinite, ja, znači, moram, vi znate mene, ja moram da kažem ono što osjetim, neko vas manifestira nazad, da znate, isto tako. Nemojte da se iznenadite ako čujete nešto od te osobe, ili da konkretno da znači pokušava sa vama, da znate, opet da se ja fokusiram na vas, ovnovi. Ovo je car, on ima kontrolu, on ima, znači, on je jako moćan, uspešan, nema veze da li ste muškarac ili dama, isto je za sve ovdje, možete vi to. Okay. Ako ste fokusirani na karijeru, na posao, bome, ali znate što ovdje osjećam? Molim vas, jako je ovo važno, svoje ciljeve, planove zadržite za sebe, nemojte da pričate nikome. Okay? Znači, vi samo radite svoje, samo pičite napred i definitivno uspeh je vaš ovdje, ali nemojte da pričate, znači, drugima. Ok, vidjet će na kraju. Neka vide rezultat, ne moraju da znaju planove. To je ovdje savjet za koga god je ovo sada bilo.
kralje mača imamo ovde. Šta je ovo, neko bi da se svađao ovde. O Bože, vi već znate ko je ta osoba. Rekla, opisala sam ju pre. Znači, neko bi da se svađao, da priča, ali u stvari šta bi ta osoba? Znate šta bi ta osoba? Ta osoba bi da vas isprovocira. Da znate, može da bude bilo ko, ne mora da bude samo ljubavni partner. Okej, vi već znate, vi ste prepoznali ako imate posla sa ovakvom osobom. Nije osoba spremna za promene i nije spremna da znači preuzme odgovornost za svoja dela ili nedela. Isto tako, znači nije spremna, nije nikad spremna da se izvinja, nije spremna znači nikad da prizna što je uradila, da je pogrešila. Ne. I već znate ko je ta osoba za vas, ok? Ali evo, pokušavat će opet definitivno ovde, znači, aha, vidite ovo, čak možda su blokirani ovde, ili ih ignorišete, ali čak i ako je to ova osoba, kao što sam rekla, naći će načina, definitivno da dođe do vas, da znate, ili u najmanju ruku da čujete nešto od te osobe, da će pokušavati, znači, da izazove vašu reakciju, možda da nešto kaže zajedničkom prijatelju, detetu, ako imate decu sa tom osobom, pa zada ćete vi onda da reagirate. Znate, ovo je neko ko vas jako, jako dobro poznaje ili direktno da vas kontaktira. Isto, šta ovdje sam osetila? Molim vas, ako vi koji ste fokusirani na posao, na karijeru i imate neke planove, ciljeve, molim vas tražite savjet ili knjigovođu ili znači možda i advokata ili neku stručnu osobu, ok? Zatražite savjet i pomoć. Neko može da vam pomogne, ok? Za koga god je to bilo. Ajmo dalje da vidimo. Pravda, da, definitivno. Evo, upravo ovo što sam sada rekla, ne mogu da verujem. Evo, samo potvrda, znači, vi koji ste fokusirani na posao, na karijeru, bome tražite neki pravni savjet ili od knjigovođe, vi već znate, ok? Samo napred, ovo je isto tako velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za vagu. Možda imate posla sa vagom, isto tako znači za neke od vas. Pravda, aha. Da, puno ste nekome popuštali, aha, nisam ovo ni videla. Vidite ovo, puno ste nekome popuštali, ali ta vaša osoba, ta energija vam se već vuče kroz čitanja koliko dugo, ha? Neko ne može da prihvati, znači, da ste vi završili definitivno sa smrt ovde, da ste vi definitivno, znači, rešili da vama ovo ne treba. Zbog čega? Predugo ste davali nekome šansu, pravili se da nije baš tako kako je. Ne, još je i gore bilo, jel' tako? Sa ovom osobom, znači, vi već znate ko je to. Da li je to na poslu situacija, da li je to prijateljstvo, da li je to neko iz familije, ali vidite, ova ima povez ovdje na očima i kao da ono, kao da si misli, ah pa dobro, ajde, popravit će se ovo samo od sebe. Pa ajde, nije tako loša osoba. Pa ajde, ono, ipak će znači pravda da na kraju pobedi. Da, ali nekad i mi moramo da skinemo taj povez sa očima i da budemo dovoljno hrabri i da pogledamo istini u lice. Jel' tako? Znači, i to ste vi uradili. Da, dugo vam je trebalo, znači, ali uradili ste to. I zbog toga vi ste ovdje rešili. Nećeš više. Ne, više me ne zanimaš, znači ne. Vidim što si radio, što si radila i na koji način si radio i radila. Imam ovdje škorpiona i 10 pehara imamo ovdje. Isto tako, za nekad vas ova neka osoba je iz familije. Ili, možda znači isto tako, vi ste bili u braku sa tom osobom pa ste se razveli, isto tako za neke ovnove, definitivno, ili za neke ovnove. Ovdje je neka osoba znači koja je zauzeta pa ima familiju sa nekom drugom osobom, znači porodicu. Za neke od vas imamo i tu situaciju. Ili isto tako, može da bude znači to neko prijateljstvo, neka osoba, znate ono, neko prijateljstvo, neka osoba koju smatraš kao deo svoje porodice, tako dugo ju poznaješ. Vrlo moguće da je takva osoba ovdje za neka od vas u pitanju bila. Kad će više da se ovaj čičak odlepi, što bi ja rekla na moj način od vas, ha? Da vidimo, pravda.
Ali vi ste fokusirani baš imate, kako imate vi uvek nešto sličnoga i povezanog kao strelčevi. I kod strelca nešto slično, nije isto čitanje, ali znači isto taj neki čičak što neće da se od njih odlepi. A ovaj, znači lav, uvek ima totalno drugo čitanje. Šta je ovo? Zanimljivo. To sam htjela da kažem, ja se izvinjavam, znači vi ste fokusirani na nešto u svom životu, vi ste zauzeti, znači zaokupljeni mislima, kao da znači nešto je, trenutno se dešava u vašem životu što definitivno jako vam je važno, neki plan, neki cilj, i samo napred, okej? Okay? Za neke od vas, isto tako, ovo je neka osoba koja, pogotovo za vas koji ste jako uspešni, znači neka osoba koja je jako ljubomorna na vas, vrlo moguće da imala je neku veliku korist od vas, možda čak konkretno financijski ili na koji god način, pa nema više te koristi. Ajmo da vidimo, pravda. Kraljica, šta? Pa imamo ovde, opa, i šta je ovo? Aha, bravo. Da, skinuli ste povez sa očiju. Da, sada vidite. Sada vidite upravo tako, znači vidite ovo, niste više naivni, ali to ne kažem, znači da mislim nešto loše, svi smo to radili, pogotovo znači kada je neka osoba koja nam puno znači, znate ono kad si misliš pa ajde nije tako, pa ajde pa valda ipak ne bi. Znate ono kad ideš iz sebe, kada tako razmišljaš, e pa dobro, onda znači naučiš da ipak bi, koliko puta jeste imali neko takvo iskustvo, sigurno, evo ja ovdje pričam o takvoj osobi, da je ipak se desilo, ipak bi, situacija. I to sada znate, evo kralj, vidite što sam ja rekla. Što sam rekla, znači za neka od vas, ova osoba ima neku korist ili je imala neku korist od vas, na koji god način ovdje, I šta je ovo? Kralj pehara. Kralj pehara, osoba, znači, koja nosi masku. Koja čak i glumi, nije mi ništa. Znači, ono, baš nosi masku. A vidite ovo razburkano more ovdje. Ona sedi kao da ono nije meni ništa. Aha, jako je takva osoba, znači, poker face, ono, znate? I šta je ovo? Šta je ovdje? Znači, šest, aha, pobjeda, uspjeh. Da, to je vaša pobjeda, uspjeh. Vi nešto stvarate, vi ste, ili ste već sada uspješni, znači, ili idete prema uspjehu, ono, i ovdje neko je ljubomoran, ja vam kažem. Ajmo dalje. Smrt. Da vidimo ovog, možda imate posla sa škorpionom, isto tako. Velika transformacija se u vama desila. Znate ono kada kažeš, e to je to, kad skineš taj povez i ono kad se suočiš sa realnošću, znate, to se vama desilo, nema dalje, to je to. Aha, osam mačeva, da, i što imamo ovdje, o, paž, joj, molim vas. Molim vas, ova osoba je namazana, pokušavat će na sve moguće načine. Vidite ovo, definitivno ova osoba ima plan, pošto ja vam kažem, ova osoba na koji god način imala je neku korist od vas. Da li je to na koji god način, da li je možda to samo prijalo njihovom egu da su u vašem društvu, znači ili možda imate neke uticajne prijatelje ili ste jako uspešni, znači ili možda savete dobre ste im davali, ili jednostavno imate jako pozitivnu energiju pa znači su vas uvek iscrpeli, znate, nahranili se vašom pozitivnom energijom na koji god način, ali nešto tu je bilo i vidite ovo. Ova osoba pokušavat će na sve načine, vrlo moguće prvo ono da vas isprovocira, da proba to ili se to već desilo, pa onda pa ajde, pa šta si tako znači na kraj srca, pa daj ovan, pa kako znači ovnica, ajde znači pa ajde, pa ili imamo mi zajedničku prošlost, pa valjda možemo barem da pričamo, pa ajde nećemo da budemo kao stranci, znate, a to je samo u prevodu, ajde otvori mi vrata pa da, mi ćemo malo po malo, malo po malo pa ću opet ja da te primamim nazad, to je to, uff.
poslušajte svoju intuiciju, ok? Luda, vidite ono, pa hajde, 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 idemo, hajde, pa hajde, zaboravi što je bilo, hajde, život je prekratak. Ma je li? Da, život je prekratak, znači da bi me neko iskorištavao, da, život je prekratak za to, da budem okružen sa toksičnim ljudima, vi to sad znate. Aha, tri novčića imamo ovdje, sa nekom ponudom dolaze, idejom. Kompromis kao da vi nađete ovdje. Da vidimo 10 pehara. Za puno od vas, ova osoba čak zauzeta ako je ovo ljubavno čitanje. Ili možda ste ovdje i otkrili, vi koji ste u braku, bili da je ovdje neko imao više opcija. Znači, za neke od vas, molim vas, uzmite samo što rezonuje za vas, ok? E, 5 pehara. Znate kako, još uvijek ste vi na neki način možda tužni, razočarani, možda još uvijek, pošto ova osoba vam je jako bila bitna. I ono ste, znate, u tom, možda uvijek, možda ste setni, kad se setite te osobe, ali molim vas, vidite ovo, 5 pehara, šta je 5 pehara karta? Neko puno bolje vino dolazi, što bi ja rekla i prevela. Znači, neko loše vino je, jeftino vino je, znači, ispijeno, više nije dobro, nešto puno bolje dolazi, 2 pehara. Tako da, ok, da znate, nešto puno bolje dolazi za vas. Mađioničari moji, ok? Evo, nešto pravedno. Vidite ovo i šta je ovdje? Aha, 8 štapa, iznenađenje ovdje, isto tako. 10 pehara imate ovdje. Vidite ovo, vi meni manifestirate. Znači, dalje to, ako je veza, srećnu vezu. Vi koji ste u braku, znači možda ste imali neke probleme, isto tako, pa znači možda želite da spasite svoj brak za neke od vas. Evo, znači, prilika za to. Vi već znate šta vi manifestirate, ok? Da li je to na poslu situacija, uspeh, veliki, veliki uspeh na poslu, samo napred. Ako je ovo neka nova osoba što vama ulazi u život, bome, ne radujte mi se, jako pravedna, korektna osoba, Bože, stvarno imate slično čitanje kao Strelčevi. I isto tako, znači, možda čak neki stranac, ili stranac da je u pitanju, ili neko ko puno i često putuje, ili čak vi koji ste otvoreni za online upoznavanje, vrlo moguće i na taj način da nekoga upoznate. Vi koji ste, koji se bavite pravom, koji ste pravnik, znači vrlo moguće preko posla isto tako nekoga da mi upoznate, da znate, ali ovo ima, ovo je to bolje vino što vama dolazi. Za šta god da je ovo vezano. Ako je ovo možda i novo prijateljstvo, šta god da je, nešto puno kvalitetnije i bolje vama dolazi u vaš život. Da znate, napravite mjesta za to. Za neko od vas imate uskoro i neko familijarno slavlje, ukupljanje. Isto tako, znači, za neko od vas. Ajmo dve za posao. Šta je ovo, vi ste treći znak, ovo izletelo. Money can't always buy love or happiness. Znači, novac ne može uvijek da kupi ljubav i sreću. Ali to sam rekla i Strelčevima, ja mislim da ne može. Znači, ali može da nas smiri, jel tako? Da nemamo stresa. Znači, može to, količina novca, dobra količina novca, jel tako? Appreciate the things you already have. Znači, cenite stvari i ljude koje imate u svom životu upravo sada u ovom trenutku i imat ćete, znači, budite zahvalni, ja ovdje savjet, budite zahvalni i imat ćete definitivno, znači, razloga da budete zahvalniji još uvijek za nove stvari koje vam ulaze u vaš život, za to novo vino koje vam i bolje vino, neka rezerva, znači neka kvalitetna rezerva, imajte, znači, otvorite vrata za to i budite spremni za to. Ok, što imamo još ovdje? Ha, work from home. Za neke od vas, možda vi koji radite od kuće, ili tek ovdje neko planira da počne da radi od kuće, samo napred. Evo za vas ovdje na početku, što sam pričala o tome, samo napred, ovo je znači za vas zeleno svetlo, ok? Uspeh vas čeka ovdje. A vi koji radite već od kuće, uspeh, da znate. Be sure to stay realistic. Budite isto tako, znači ovdje, realni, ok? U vezi nečega.
tiče se posla, vi već znate šta je to. I evo, zbog toga, evo, vidite kako ja ovdje osjećam za neka od vas, definitivno, evo, to sam vam pre rekla, vi koji tražite, vi koji znate da trebate neki savjet od neke stručne osobe, posao i karijera, pričam o tome, znači, zatražite savjet od neke stručne osobe, da li je to knjigovođa, da li je to pravnik neki kogod, ok, zatražite, znači, definitivno savjet. Ajde, još jednu ovu. Bože, šta je ovo izletelo? Tek sam uzela od 100 karata. Opa, šta vas briga, ovo je kao carica. Vidite ovo, pa, wow. Vidite ovo, i tamo imamo pre cara. Ovdje caricu. Bome, ako vama nova osoba ulazi u vaš život, baš, baš dobro vino. Baš, baš dobra rezerva ulazi u vaš život. Da znate. Ili ako je ovo posao, znači, ili šta god da je, radujte mi se početak nečega divnoga. Da znate, nešto novo se rađa u vašem životu, nešto novo počinje. A bome, i za nekad vas i trudnoća. Da znate, uskoro, definitivno, vesti o trudnoći uskoro. Ako ne vi, neko iz vašeg okruženja, da znate, soul contract, dogovor duše imamo ovdje isto tako. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.